Ako moram da kažem, prvo da smo svi zaista u žiriju potpuno različito glasali i možda će mnogim od vas ovo što sad budemo pročito predstaviti iznenađenje, ali žiri je bio kao i prošli put, kao i uvijek demokratičan. Evo sad ću da kažem ko je kako išao od gore, od dole prema gore. Loši, šalim se, super! Jupi! Se ovo snima sada? Snima! Ljudi! Ćao mama! Što nema kiša sad ne smeta uopšte! Odlično, super! Drago mi je, što je sve odlično prošlo. Eto. Vrlo nam je drago. Jako je bitno da se mi ovdje družimo, mislim, a sad ono, nagrade. Kipujemo još uvijek na drugu nagradu. Da znate, žiri, ako ste slušali. Kaže, pa rock and roll! Ja je pojedao sve kad te jasne. Prvi put pred banjaluškom publikom. Odlično, stvarno, svakako. Ja moram stvarno da pohvalim ovo. Nije reklama. Šta ti kažeš? Nemam reč. Pivo gre, nisam još svesna, svesna sam. Ma nećemo s klišejima, bilo je super, nismo očekivali. Jesi ti očekivao? Ma nisam, ozbiljno nisam, samo dobro. Super, res, to je super. Mislim, stvarno je bilo puno bendova koji su bili jako dobri, ono. I presredno što smo... Ovo je dokaz da... I mi, ono. Ovo je dokaz da stvari rade i bend štele. Nimam veću oblačinu, moram iti na jutar na tržnicu. Mua!